Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković, danas je utorak, 2. april. A u prvom delu emisije razgovarat ćemo o ženskim problemima. Naime, gost nam je dr. Vanja Milošević i svoja pitanja nam može postaviti na broj telefona 418-500. A jedan od čestih problema kod žena jeste sindrom policističnih jajnika i koji su to simptomi. Uzroci policističnih jajnika samo su neka od pitanja koje ću vam postaviti mom gostu. Dobro jutro i dobrodošli. Nekada ste petkom dolazili, danas je utorak, dugo vas nije bilo, verujem da će biti i dosta zainteresovanih dama da uputi pitanja i da ih pita ono što ih zanima. Prvo, hvala na pozivu. Drago mi je da sam ponovo ovde. Koristim svaku priliku da našim gledateljkama ovog puta i svim ženama pomognemo o savjetima. Ja uvek volim da istaknem da ovakve emisije nisu u pravom smislu ordinacije. Skoro da je izvesno da prave i sigurne savete mogu da dobiju isključivo jedino na mestima koja su za to predviđena. Ali ovakvi nastupi, pre svega nas iz struke, zdravstvenih radnika, lekara, mogu da posluže da animiramo žene, da ih pozovemo, da se uglavnom, kažem, zdravlja setimo kad nam je ugroženo. Retko ko će posegnuti do doktora kada mu se najizgled čini da je sve u redu. A to je jedna od velikih zabluda i evo ovakvom prilikom pokušavamo da sve žene pozovemo da izdvoje tih 15-20 minuta za jedan ginekološki pregled, ali ne samo ginekološki, nego prosto zdravlje je, sigurno složit ćete se, najvažnija stvar, ali nažalost, kažem, setimo se samo kada mnogo je ugroženo. Ali doktore, zvuči jednostavno, kažete 15-20 minuta, a svi znamo da u praksi baš i nije tako. Dakle, upravo treba izdvojiti vreme za zakazivanje kod lekara, kod nekih lekara, nažalost, moguće upravo, odnosno mora da se dođe fizički, da bi se zakazalo na šalter, pa se onda čeka 20-ak dana, otprilike to neka, hajde da kažemo, nije ni važno, onda imamo taj neki podsjetnik, odnosno reminder, kada treba da odemo, onda kada odemo, nikada, odnosno retko, zaista retko kada se desi da nas lekar primi baš u zakazano vreme. I tu ste u pravu, sve manjkavosti koje ste naveli, opet insistiram na tome da žene budu uporne, jer kada je zdravlje ugroženo, nije pitanje samo lične ugroženosti, najčešće se to odražava na celu našu porodicu i na sve ljude bliske nama, ali prosto mi smo negdje radno korisni, pa onda sve ono što ide kasnije i razni invaliditeti idu na uštrb svih nas. Naime, taj zakon koji se priprema, koji u pripremi, verovatno bi morao da predvidi upravo o čemu ste pričali, ako da pređemo sa reči na dela, ako se zaista zalažemo da tu primarnu zdravstvenu zaštitu pojednostavimo, da taj ordinirajući lekar ili izabrani lekar bude naš lekar koji nas vodi kroz čitav život i nas i članove naše porodice, da on ima sigurno možda bolju komunikaciju sa lekarima koji su specijalisti, da ta uzajamna komunikacija mnogo bude bolja, jer smo svedoci toga da žene bespotrebno dugo čekaju na preglede i znate, kategorija zakazivanja u medicini skoro da je poražavajuća za sve nas, kako one koji su korisnici tih usluga, ali verujte mi, svaki doktor, svaka medicinska sestra, svaki zdravstveni radnik je očajan kada se suoči sa tim problemom, a nažalost ima ih. Kako ih rešiti? Pa rešiti ih tako što sigurno moramo da sve kapacitete koje imamo stavimo u funkciji zdravlja, pre svega tih žena koje su većina od njih radno sposobne, pa su radno i angažovane pre podne. Moja ideja bila je, i zato sam možda i zato pokušam kroz ove emisije da neke korisne savete možda damo onima koji kreiraju našu zdravstvenu politiku. Zašto ne otvoriti te velike centre i u popodnevnim satima i u večernjim satima, pre svega iz jednog vrlo ekonomskog razloga, to je da tim ženama i lakše i komotnije da dođu popodne kada, znate, ne odsustvuju sa posla, jer verujte mi, često u razgovor sa ženama one ističu da je odsustvovanje sa poslovno kad je taj privatan sektor onako i mnogo jači na uštrb državnog.
odsustvanje svako sa posla je za njih jedna prosto golgota koju oni moraju da prođu, pa onda na sve to obaveze koje kao svaka žena imaju u kući. Mislim da bi u tom popodnevnom terminu uz, kažem, angažovanje dodatnih kapaciteta moglo da se poboljša stanje, ali znate, u medicini kao i svud u društvu mi se susrećemo sa jednim periodom kada nam je svima teško, a opet čini mi se da ne nalazimo najbolje rješenje. Doktore, da li smo daleko od rješenja da kao i u privatnim ordinacijama sve uradimo na jedno mesto, a ne da dolazimo po nekoliko puta da bismo uradili jedan, drugi i treći pregled koji su nam opet neophodni za sve ukupnu dijagnozu i na kraju i sami lekari i ginekolozi, vaše kolege, zaista nemaju puno vremena, pa se mi pacijenti osjećamo pa kao doslovno na traci, ne možemo ni da pitamo za neki savjet, nego čisto je to osnovno da nam kažu koja nam je dijagnoza i koji su postupci lečenja. Znate kako, bolja organizovanost je sigurno jedan deo te priče, rješenja tog problema. Drugi deo na kojim se insistira to zakazivanje je možda deo druge priče, ali uopšte jedna generalno promjena svesti kod žena pre svega. Znači, mi se sad u periodu 20 godina posle bombardovanja, to moram uvek da istaknem jer je ovaj deo godine nas nekako i emocionalno veže za to nesrećno bombardovanje, je recimo jedan od razloga tog jako povećenog broja karcinoma novootkrivenih. Mi smo i pre toga bili neslavno opterećeni brojem karcinoma i uvek smo bili negde na dnu tabele kada se po broju novootkrivenih slučajeva karcinoma u Evropi gleda. Međutim, posle ovog nesrećnog bombardovanja i svega ovo što nam se dešava, taj broj je znatno veći. Pre svega trebamo, onako kao jedna ozbiljna zemlja, kao jedan ozbiljan narod, da učinimo sve da vidimo gde su te kontaminirane površine, da li su kontaminirane, u kojoj meri i kako možemo da uradimo tu dekontaminaciju. Jer, pazite, nije to samo pitanje novootkrivenih brojeva slučaja karcinoma, to je povećan broj steriliteta, onda imate povećeni broj patoloških trudnoća sa novootkrivenim Downom, autistične dece. Drugi, imamo puno nečega što se zovu spontani pobačaj i prevremeni porođaj. Znate, plašim se da nam se nešto ne dešava kao bumerang na ono sve što je bilo, a da mi, eto isto, ne možemo da odgovorimo ili ne radimo to onako kako možda bi trebalo. Da, a šta je to što ne radimo osim pregleda? Pretpostavljam da mislite na celokupan stil života. Pa, znate kako, evo, složit ćemo se, mislim da mnogo energije i vremena gubimo na neke trivialne stvari u životu. Zdravlje kao jedna najvažnija kategorija u životu mislim da je otišlo u zapećak. Skoro da ponavljam ponekad kao papagaj, sve smo učinili da devalviramo i tu profesiju za koju sam iskren. Mislim da je časno obavlja većina onih koji nose taj beli mantil, do toga da ti kapaciteti možda nisu stavljeni u pravu funkciju i u meri u kojoj bi trebalo, a onda opet sa druge strane imamo sad jedan dodatni problem koji će vjerojatno biti gorući za par godina i volio bi da i o tome razgovaramo i razmišljamo, odlazak i odliv mladog sveta, pre svega onog školovanog dela, pa između ostalog i puno zdravstvenih radnika. Ako vam kažem da nam to počinje da bude organizacioni problem, da mi svakodnevno se susrećemo pre svega sa odlaskom tog srednjeg kadra koji je jako neophodan i svaki lekar će vam reći da je pitanje zdravlja i usluga koju mi služimo ponekad najveći teret upravo pada na taj srednji kadar, na medicinske sestre, medicinske tehničare, laborante, anesteziologe, anestetičare koji su instrumentarke, koje su možda i bez prava onako gurnute u zapećak. Lekari su po prirodi stvari onako vidljiva kategorija, uglavnom se, iako pripadam toj grupi, nekako možda i suviše se priča o njima, a mi imamo opet, kažem, odlazak tog srednjeg kadra uz odlazak lekara koji će vjerojatno biti gorući, jer samo mislim da u toku prošle godine preko 1000 zdravstvenih radnika. To je odliv, znate, jedan ogroman i ne možete vi u kratkom vremenskom periodu da taj broj tako brzo nadoknete. I svi koji sležu ramenima, plašim se,
da nisu svesni problema sa kojima se mi trenutno suočavamo ili ćemo se tek suočiti. I mislim da je tu vrlo bitno da se ljudi koji kreiraju našu zdravstvenu politiku bukvalno osveste, da shvate da vreme vrlo brzo prolazi, ali i radi protiv nas. Jer znate, ja sam od nove godine imao jedan znatno veći broj novootkrivenih promjena kod trudnice u smislu tih genetskih anomalija. I sve nas, zdravstvene radnike, lekare, to prvo vrlo plaši, a s druge strane, vi imate mogućnost da te prenatalne testove, neinvazivne, o kojima tako često pričamo, a oni se svode da se urade testovi koji nisu invazivni ni po majku, ni po dete, su jako puno koštaju. Evo, možda je ova emisija i ovakva gostovanje svih nas prilika da apelujemo da ti testovi budu bukvalno obavezni. Šta bi se time postiglo? Pa između ostalog, kada pričamo o genetskim anomalijama, mi možemo da pričamo o većoj ili manjoj ugroženosti, pa ćemo se složiti da je mnogo manja ugroženost žene koje su mlade, koje vrlo rano postaju trudnice, mnogo je manja verovatnoća da će imati genetsku anomaliju nego žene koje u nekim zrelim godinama, više od 35 godina, mi to onako čistimo neku granicu koja je opet čisto formalna, ali kažem, mogućnost da dobiju genetsku anomaliju je sada postala rizik za sve trudnice. I ako smo ozbiljno društvo i ozbiljna država, mislim da bi trebali da, recimo za početak, kad je pitanje medicine, da svi ti neinvazivni testovi koji su sada jako skupi uđu u obaveznu proceduru, da budu deo obaveznih pregleda i obaveznih postupaka. A kakva praksa u drugim zemljama? Pa, znate, prvo, većina tih zemalja nije prošla ovo što prolazimo mi. Ja odgovorno tvrdim da ovo što nam se sve desilo pre 20 godina će tek imati svoj danak. I, nažalost, ono danak u krvi. Ja ne želim i vrlo odgovorno pričam, meni skoro svaku svoju reč, jer znam da će me možda sada neki koji slušaju pokušati da demantuju. Ja bi to volio, ali ozbiljan broj svega onog što sam nabrojao nas navodi na jedno ozbiljno razmišljenje, a to je kako da ove naše žene, trudnice, pošto se ograničavam na tu kategoriju, da učinimo da se rizik smanji. Rizik će se smanjiti ako sve ono što je, kažem, neinvazivno, nekad i invazivno u smislu dijagnostike, amniocentezi, kordocentezi će uvek biti suverene metode. Ali ajte da napravimo da taj skrining na koji mi često pozivamo sve te žene bude u pravom smislu ta preventiva. Jer složit ćete se, preventiva je u stvari osnov svake dobre medicine. Nekad smo govorili bolje sprečiti nego lečiti. Ajde da se toga držimo i sada. Da. Hajde da se vratimo na početak emisije. Rekli smo da ćemo početi od nečega konkretnog u smislu da je sve češći problem, a to su policistični jajnici. Gotovo svaka druga devojka, žena ima taj problem. Odlično ste možda početak zamislili, zato što je skoro, u samom pitanju ste postavili možda i dijagnozu, skoro svaka druga mlada žena se susreće sa simptomom policističnih jajnika. To bi pre mogli da nazovemo stanje nego bolest. A kao odgovor reću vam nešto. Znate, mi smo načinom života pokušali da prirodu na neki način zaobiđemo. Znate zbog čega? To je možda odgovor prirode. Da slobodno smijem da tvrdim posle svog ne malog iskustva. Znate, naše bake, naše majke baš nisu često imale ovo što sada skoro svaka druga mlada žena. Zašto? Zato što je žena svojim postojim i bićem na neki način predodređena da bude i reproduktivno biće. Ti jajnici su jedna vrlo promenljiva kategorija. To su jedini možda organ koji menja i svoju strukturu i formu, ali i svoj, ono što je najvažnije, sadržaj svoju funkciju kroz vreme. Ako devojka, žena, kažemo u sadašnjim uslovima, dobije prvu menstruaciju 13, 14, pa nekad i 15 godina, ona
će reći da reproduktivna sposobnost postaje već sa 16, 17, 18 godina. I to je priroda tako namestila i to će tako biti i za 1000 godina, verujte. Ali šta se sad dešava? Sad ću dati jedno objašnjenje, svako od kolega će se složiti s time i vrlo interesantno. Naše bake, na koje se ja stalno vraćam, pa naši majke su već sa 20, 21 godinu, hoću da kažem uzrok šta je, su već razmišljale o trudnoći i većina od njih je već sa 20, 20 i možda i koju godinu postajalo majkom, ostale su trudne, pa su imale period kada su dojile tu decu, pa su opet razmišljale o nekoj drugoj trudnoći, pa je opet bio period dojenja. Na svu sreću uvijek nas je bilo dvoje, troje, nekad i mnogo više. I vi ste kroz prirodu dali ženama mogućnost da ti jajnice odmaraju. Jer mi ženama, recimo nekoj mladoj ženi koja u 27. 8. godini dođe i požali se na stanje policističnih jajnika, prvo što pomisli, prvo što nas pita je uzrok. Uzrok je ovo. Ja onda kroz šalu volim da provučem i kažem, evo sad mi recite, idite kući i podsjetite se vaše bake ili majke, pitajte da li i sa 28 godina koliko vi sad imate, koliko su već puta bile u drugom stanju i koliko su već deca rodile. Znači, organizam je napravio tako da taj jajnik kroz jedno vreme kada se aktivira pravi jajne ćelije, funkcioniše, ima svoj kapacitet, ali kao i sve u životu ima svog vek trajanja. I zamislite, dolazi ovulacija, ništa se ne dešava, dođe sljedeća menstruacija, tako ciklično, puno godina. Ja kažem to slikovito, kao da imate najbolji motor, skoro perpetuum mobile, Rolls Royce koji 15-20 godina radi, on traži predah. Šta je predah? Trudnoća i dojenje. To su jedina dva stanja kada taj jajnik fiziološki miruje. Mi ponekad grešimo, pa onda mladim ženama prepisujemo kontracepciju, pa onda dodatno umrtvimo, ali na veštački način, te jajnike, pa onda žena uđe u jedan krug, posle toga dugotrajne, a vrlo često se i ta kontracepcija neselektivno koristi u smislu ili je koristi tako što njena prijateljica, drugarica koristi, ili ukuca na Google, taj čuveni doktor Google, pa ona ima jednu totalnu dezinformaciju u glavi, pa onda pije otprilike koliko je i odgovara. Znate, kad su hormonski status i žena u pitanju, to je kao na najfinijoj apotekarskoj vagi. Znate, imate nešto što samo jedna izvesna mala količina nečega može da poremeti. Dobro, a šta bi trebalo uraditi prvo? Ostaviti u drugom stanju. Dobro, osim toga, ko nije u mogućnosti da ostane u drugom stanju, treba da uradi hormone. Složili smo se da je to jedno fiziološko stanje koje, ako se ne isprati kako treba, dovodi u to drugo stanje, a to je sistem stanje policističke. Kako ih rešavati? Kažem, sistem je učinio da žene bi htjele sve u životu da reše, pa onda da ja ne volim taj naziv ostvare kao majke, jer žene mogu da se ostvare kao, eto, novinarke, kao sportisti, kao dobri doktori, kao dobri umetnici. Majka je po prirodi stvari jedna vanvremenska kategorija. I onda dođete u paradoks da toj ženi, upravo kažem, lečite tako što smirujete jajnike na veštački način i dajete kontracepciju. Želim samo da vas pitam nešto odmah sada. Da li postoji mogućnost da se sindrom policističnih jajnika zanemari? Šta on može doneti u smislu? Neko možda neće ostati u drugom stanju, a ne želi da koristi nikakve kontraceptivne pilule. Odlično pitanje. To je pre svega, kažem, stanje koje ne možete da zanemarite, jer vam se uvek vraća kao bumerang. Bilo što u životu što pokušate da podvučete po tepih ili stavite u fioku, nekada će se vratiti kao mnogo veći problem. Desit će se da je taj policistični sindrom uvod ponekad u ozbiljan sterilitet kasnije. Drugo, te cistične formacije, pošto pričam da je jajnik jedna cistična formacija, mogu da dostignu velike izvesne meru koje mogu da budu ozbiljan atak na zdravlje. Cistične formacije koje mogu onda da budu uved u operativno lečenje. Svako operativno lečenje, kad su jajnici u pitanju, uvek mač sa dve oštrice, zato što i najfinije intervencije na jajnik ostavljaju ožiljke. A mi koji radimo s tim stvarima znamo koliko je to osjetljivo. Napravit ćemo pauzu upravo ovdje. Imamo gledateljku koja nam se javlja. Dobro jutro, izvolite. Postavite pitanje. Pa samo sam htjela da kažem u vezi ove priče gospodina doktora. Ja sam starija žena, imam 84 godine.
moji roditelji su imali 10 dece. Moja mama se udala sa 18 godina, u 19 je rodila prvo dete, a u 44. godini 10. dete. Tako, eto, to sam htjela da kažem kao primjer. A ja sam, pošto sam rođena pre ovog drugog svjetskog rata, bila u vrlo, vrlo teškoj situaciji, živjela sam u Bosanskoj Krajini, tamo sam se i rodila. Ja sam dobila menstruaciju, slaba ishrana, bila sam, što kaže moja čerka, prva kocka odelenja, nikakvi uslovi života. Dobila sam menstruaciju tek sa 18 godina. Punih 18 kad sam dobila menstruaciju. I opet sam rodila u 21. godini, prvo dete, u 24. drugo dete. Tako da to nema baš mnogo veze sa ovim pričama. Da li se slažete sa mnom? Molim? Da li se slažete sa mnom? Pa slažem se, to vidite, moja mama od 19. do 44. godine rađala 10 komada. Svi bili živi i zdravi. Hvala vam. Hvala na strpljenju. Hvala vam što ste se javili, da. Ali to je bilo nekada, zaista su druge situacije. Sada uvijek ćemo mi da se vadimo na druge situacije, znate, i ova će situacija biti za izvjesno vrijeme neka prava situacija, ali ajte, ja uvijek kažem, ajte da menjamo stvari u onoj meri u kojoj mi možemo da učestvujemo u tome. Ajde, mi ne možemo sad generalno da hoćemo da menjamo odnose u svetu, pa čak možda i odnose u našem ličnom i bližem okruženju. Ali možemo to po pitanju toga koliko ćemo da imamo dece. Znate, ja mislim da je jedan strašan problem u svesti našeg mladog čoveka, mladih ljudi, što, i to da budemo vrlo iskreni, što su sticajem životnih okolnosti, jer verujem duboko u njihovo iskreno poštenje i potrebu za onim tradicionalnim u našem narodu, to je između ostalog i da imate više dece kao što su imali vaši očevi i vaši preci. Jer prosto mi nasleđujemo kroz život i neku genetiku, ne samo fenotip, znači na naše formiranje utiče to, to je ti odnosi u svetu i to šta gledamo na televiziji, šta čitamo u novinama. Nešto poprilično primimo i od naših roditelja. Pa nemoguće da naši preci su imali toliko, a mi sada, a znate, tad su, kada bi iskreno htjeli sada da onako ogolimo stvari, tad su bili mnogo teži uslovi ekonomski. Bila je glad, bile su ozbiljne bolesti tipa tifusa, bila je nemaština. Ne možete mi ubediti da je tada bila povoljnija klima za rađenje nego sada. Ja se, nemojte da se ljutite, budem ponekad i grub i citiram momu Kapora koji je rekao jednu divnu reč, kaže, sadašnja žena, ova savremena, kada bi mogla, ali ovo ništa ružno, kaže, da rodi, rodila bi pola deteta, u smislu da sve završi u životu. I onda to često bude i verujte mi, ne iz svog ličnog iskustva, jer ja sam ostvaren čovjek, imam sve što sam hteo. Ali to, mislim da ta rečenica, ali sad su neka druga vremena, nisu ništa daleko od toga da su sjajna, ali se plašim da neće nikad biti sjajna. A kako to da onda kada nisu bile sjajna, kada su ovdje bili balkanski ratovi, svetski ratovi, tifusi, i nemaština, i glad. Bila glad. Ljudi su jeli koricu hleba, ako su mogli, ni soli nije bilo, i da ne ulazimo sad. Pa pitajte samo vaše, evo kažem, te dede i babe, pa ćete da čujete jednu vrlo poražavajuću priliku. Znači, nešto je u našim glavama drugačiji čip. E to dok ne promenimo, mislim da nam se neke stvari neće bolje vraćati. Sada će vjerojatno svaka žena i uopšte mladi ljudi reći jeste, ali sada je nivo stresa mnogo viši. Međutim, i to je stres kada su ratovi, kada nemate šta da jedete, kada je prosto preživljavanje, jeli? Ne u bukvalnom smislu, ali hajde da možda i podstaknemo sada nekoga da se ohrabri. Zašto? Zato što ginekolozi, barem evo iz ličnog iskustva, kada god sam pitala za neki savjet, govorili su to će se sa trudnoćom rešiti. Zbog čega trudnoća rešava mnoge probleme? Da li upravo ono o čemu smo govorili, a to je da prirodan tok mora da se sledi? Skoro da ste sve sami odgovorili. Nismo mi toliko možda je dobri, kao što mislite, pa preporučujemo tu trudnoću, nego smo prosto svesni, kada sve u životu
po pitanju zdravlja vidite i svedete, vi samo dođete od jednog poražavajućeg podatka da kad god pokušate prirodu da zaobiđete, ona vam se obije o glavu. Znači, to stanje vaše duha. Zašto? Zato što pre svega, pa evo uzmite jednu osnovnu stvar, mnogo je manje broj karcinoma otkrivenih, dojki, jajnika, čak i gliče kod žene koje su rađale. Zar to, znate, kažu jedna poslavica za čoveka od sluha i komarac i muzika. Zar to odmah ne znači nešto? Ako imate da je mnogo veći broj kod žena, pričamo novo otkrivenih, kod žena koje nisu rađale, sad vi sticam život i okolnosti imate žene koje uđu, kažem, izbog različitih bolesti, baš u stanje to da ne mogu reproduktivno, ne pričamo o toj kategoriji, ja pričam o jednoj ogromnoj kategoriji žena koje iz neke, sad će me možda neko napraviti, iz neke svoje lične sebičnosti u smislu, ali ne sebičnosti to da ona ne želi, nego prosto misli da će, jer je sistem vrednosti poremećen kod nas, to moramo da budemo vrlo iskri, da žena hoće da bude ravnopravna, da hoće da bude ekonomski nezavisna, zato ja kažem kad je u pitanju natalitet, da je to muško pitanje nego žensko, kao što je pitanje abortusa, ja sam ovde baš u ovakvim emisijama iznao jednu teoriju i mislim da ona, osim toga da izazove prvi osmeh, a onda kad razmislite i jeste tako. Pa koja žena, e sad iskreno budite onako nepristrasna, koja žena ako ima u sebe pravo muškarca koji je njen oslonac, njen stub, neće roditi dete? Znači da je to ipak muškarca. Koja žena će otići na prekid trudnoće ako ima muškarca koji čvrsto stane uz nju, a ne deklarativno, koji bude njen oslonac. Znate, mi imamo u medicini i zato mi je žao što se ponekad trošimo u energiji na neke možda i trivialne stvari. Mi imamo mnogo ozbiljnih problema trenutno u državi. To je ta pronatalna politika za koju se zalažemo. Mi s jedne strane apelujemo na žene baš ovo, da ostanu u drugom stanju između oslonac, zato što je to i pitanje njihovog zdravlja, a ne samo lične sreće koja je neosporna, jer ne možete ni jedan trenutak u životu da zamislite, ne znam da li ste majke ili niste, ali trenutak kada se ženi prinese dete na grudi koja se prodala, ona tog trenutka zaboravlja na sve svoje muke, na sve svoje probleme i na sve ono što će možda u životu da je, i to je najsrećniji trenutak za svaku ženu, to odgovorno tvrdim. I vi razmišljate da li je to kategorija koja treba da vam se desi ili ne, a onda s druge strane, a te, ja hoću da verujem lekaru koji i svojim ličnim stavom stoji iza toga. A te, neću da verujem lekaru koji mi priča o štetnosti duvana, a puši. Neću da verujem lekaru koji mi priča o štetnosti alkohola, a pije. Ja hoću da verujem da tu pronatalnu politiku sprovode ljudi koji su i lično doživjeli sreću, pa onda mogu da im verujem. Znate, ima hiljadu stvari. A onda imate, s druge strane, veliki broj mladih žena koje su upravo zbog te nesreće ekonomske situacije, kako hoćete druge, dovode u sebe, u stanje da izvrše taj prekid trudnoće. Doktore, hajde da se vratimo na policistične jajnike. Govorili ste upravo o tome da je svaka intervencija ipak intervencija, ali često možemo čuti da ciste se same povlače. Kako je to moguće? Pa upravo zbog toga što sam, bar pokušavam da objasnim da je jajnik jedan živi organ koji funkcioniše tako što menja i svoj obim i svoju strukturu, znači na rast tog folikula kroz ceo ciklus. Ako ženama pojasnimo, one to znaju da počinje menstruacija, taj je prvi dan nekog ciklusa, koji mi kažemo ako traje 28 dana, delimo na onaj preovulacije i poslovulacije, ovulacija je ključ i termin, ta cista dostiže jedan maksimalni nivo, spremna je da da zrelu jajnu ćeliju, ali se sad postavlja pitanje šta ako se ne iskoristi taj kapacitet jajnika. I ono što žene strašno zanemaruju, a ja hoću s ovog mesta da pošaljem poruku, a to je da, drage moje gledateljke, pacijentkinje, možda buduće, imajte tu činjenicu u glavi da je vek jajnika ograničen. Tačno se zna da jajnik posle određeni period godina i tog stalnog funkcionisanja u smislu pravljenja zrele jajne ćelije, ovulacije, prskanje folikula, pa i ovo na novo i svaki novi ciklus. Tačno se otprilike zna koliko žena može da ima 450 do 480 ciklusa kroz svoj životni vek. Ali shvatite vrlo važnu stvar. Taj jajnik u jednom trenutku gubi funkciju. Ta funkcija se gubi sa
godinama koje nekad su 35, nekad 40, nekad i 45. Mi imamo raritete, pa se onda žene nekde malo i teše, pa onda znate, kažu, pa rodila je žena u 48. godini. I jeste, a i mnogo ređe nego žena sa 23 godine. Čak imamo neku statistiku koja, znate, u medicini statistike samo nam znače da malo ograničimo stvar, da malo možemo da budemo onako vrlo egzaktni i vrlo konkretni. Sa 35 godina, nekih 35 godina, kapacitet jajnika se smanjuje za 10% godišnje. Što će reći, sa 45 godina skoro da je po prirodi stvari fiziološki funkcija jajnika ugašena. Vi možete onda sve u životu. Da pravite karijeru, da se ostvarujete kao umjetnik, kao slikar, kao novinar, kao doktor. Ali ne možete da budete majka. U sve činjenje, stimulaciju, znate, možete da neki sporadičan slučaj, znate, da rođe se jede u septembru ili krajem septembra, početak oktobra, ne možete se jede u februaru, makar neka većina, ne možete ga jedete ni u junu. U životu postoje, priroda je udesila neke stvari koje se neće menjati ni za 100 godina, ni za 1000 godina. A mi po prirodi stvari mislimo da sve može da se promeni, pa može i to. I onda žene ulaze u taj jedno vrzino kolo, da jure karijeru, vreme im stiče, ističe, onda kada su sve stekli, najčešće bude kasno za ono o čemu mi sada pričamo. I onda dolazi do zamrzavanja jajnih ćelija? Odlično pitanje. To je nešto što medicina nudi, ali nemojte da to bude praksa. Znate, strašno je važno i ja pokušavam da svaku svoju reč izmerim. Upravo zbog toga da ne bi dao šlagvort nekim nedobronamernim ljudima. Svako moje gostovanje koristim da budem jasan i koncizan. Ja nikad neću pričati o politici, o stvarima koje me ne dotiču. Ali takvim, recimo, stanjem da mi kroz medije proturamo vest da je zamrzavanje jajnih ćelija nešto što je sasvim normalno i da to na neki način možemo da uradimo kao odlazak u neki dobar free shop ili mall, da zamrzite, znate, ili da deponujete pare, pa kada vam trebaju da... Ali šta sa organizmom u 45 godina? Vi možete da imate jajnu ćeliju koju ste zamrznuli sa 25 godina i hoćete to u 45. godini da aktivirate. Znate li koji su rizici po trudnoću žena koja ima 45 godina i žena koja ima 25 godina? Kardiovaskularni sistem, bubrežni sistem i sve ostalo. Hormonski status. Znate, ne možete vi da na staro drvo kalemite ono što vi hoćete. Mislim, prosto, a plašim se. Znate, ja mislim da je zdravlje jedna univerzalna kategorija. A kroz vekove, lekari, pa skoro da niko od nas nije položio Hipokratovu zakletvu, da se toga setimo. Bezvremenski, vanvremenski, van nacionalno, nadstranačni, znači, kategorije ljudi koji treba da razmišlja samo u interesu pacijenta. A šta smo mi napravili od ozbiljne medicine? Da se vas imate po Beogradu bilborde koji se hvale svojim postupcima. Medicina koja se na neki način reklamira koji svaka druga delatnost. Medicina je vrlo ozbiljna stvar. I onda našim ženama ubacujemo baš taj čip. Pa Bože moj, nije ništa strašno, ja ću sada pravim karijeru, zamrznut ću jajnu ćeliju, pa kada budem završila sve svoje probleme, ja ću da odmrznem. Znate koliko je to sporadično, koliko je to retko, koliko je to komplikovano, koliko je to na kraju rizično? E, koliko je komplikovano? Užasno puno. I svako ko vam bude rekao... Kakva je procedura? Pa evo, zakon je tu bio vrlo jasno, ali znate, mi smo kao stvoreni da improvizujemo i da zaobiđemo zakon. Zakon tačno kaže kada žena treba i može da odstavi jajnu ćeliju. Znači, kada je ugrožena zdravstveno, kada mora da se podvrgne hemiji i radioterapiji, kada mora da ima operativni zahtev na jajniku, pa neće imati jajnik. Tada se depune jajna ćelija, a ne iz, što bi naša baba rekla, iz ćefa ili iz hira. Znate, sad ne mogu da ostane, ili što je najgore, kad dođemo u situaciju, kažu, pa nemam partnera. Pa onda se nada da će ga imati. Pa sada da imate jajnu ćeliju, nemate spermatozoid. Šta ćete s tim? Da idete u banku sperme. Mislim, znate, užasno je ovo sve veliko i bitno i važno. I plašem se da i ovo ne banalizujemo kroz smo većinu stvari. Ja sam sad preko puta dolazeći ovdje vidio na reklamu jedne poliklinike, neću da imenim, na sajmu. Dobro. Ja neću da učestvujem u tome, koja bukvalno reklamira da možete kredit da podignete i da učestvujete u, ne znam, u postupcima. Mi smo i rađenje i trudnoću doveli u ekonomsku kategoriju, isplativosti ili neisplativosti. Hoćemo ili nećemo.
Znate, nešto što je uzvišeno i časno. Ali činjenica je da danas, ukoliko se ne daj Bože razbolite, da vam je zaista neophodan novac i to dosta novca. I to ste u pravu. I to je nažalost tako. I dođete u situaciju još u paradoksiju. Ako imate novca, možete da se lečite, ako nemate novca, ne možete da se lečite. Pa upravo je tu zdravstven sistem naš. I ja ću se truditi dok god budem mogao da ukazujem na prednosti našeg zdravstvenog sistema, uz ogromne zamerke koje kao lekar iz struke imam pravo i smem da dam. Naš zdravstveni sistem još uvek je, kažem, još uvek je besplatan, a to je da vi sigurno nećete, ako vam se nešto loše desi, nećete biti ostavljeni na ulici kao što će se desiti u većini svetskih metropola kojima mi težimo. Doveće na vas ta hitna pomoć. Smestit će vas u taj urgentni centar koji je srce naše medicine, ali koji, nažalost, živi i funkcioniš u onakvim uslovima. Mi svi koji smo studirali znamo da su to nekad bili hodnici kojima smo se preslačili. O tom boljitku ja hoću. Rade najkvalitetniji lekari. Zamislite, zašto nas hoće u svetu i kao lekare i kao medicinske tehničare i sestre? Stavite prst na čelo. Zato što naš lekar i naš čovjek je prvo vrlo emotivo. Ne možete da budete dobar doktor ako niste dobar čovjek. Ja ne verujem u tu kategoriju da smo mi loši. Evo, gledajte, od banalnog razloga, kad hoćete se uključiti negde u neku ulicu, dovoljno je da samo nekom klimnete da ga pitate, on će vas propustiti. Ali ako to ne uradite, neće vam se to desiti. Mi smo po prilici stvari tvrdoglavi, ali pošteni. I znate, svojeglavi, ali i negde iskreni. Hajde da se pomirimo kao u svemu. Medicina je vrlo ozbiljna stvar u ovoj zemlji, da se ne rasplinjavamo sada. Još uvek se neće dešavati ono što se dešava u većini tih zemalja kojima mi težimo, a da ako nemate para, da prosto ste prepušteni sebi. U sve manjkavosti, zakazivanja, termina, sve to što je rešivo, što mi možemo da rešimo. Evo recimo, konkretno, danas su me zvali za taj teleton. Neću da učestvujem u tome, imam pravo kao lekar, ne zato što da me pogrešno ne shvatite, po hiljadu put se vraćam na to. Zato što znam da ovom gradu, ovoj državi treba još puno, puno tih magnetnih rezonanci. Ali neću da se tako pitanje rešava na neki, što bi se reklo, simboličan način ili tako što će ljudi da šalju SMS poruke. Znate ko će ih slati? Opet će ih slati ljudi koji imaju 100 dinara možda dnevna doza, ono, doručak ili ručak za dete u školu. Neću da ta kategorija našeg stanovništva i dalje bude najopterećenije ovo. Ako ova država ne može da obezbedi 25, 7, koliko već struka kaže, onda prosto ne treba da postojim. Ja znam da imamo mi ekonomski problema na svakom koraku, ali ne moramo da imamo banku kakva jest, ali moramo da imamo bolnicu kakva postoji. Možda ne treba da imamo most. Možda ajde da budemo i vrlo iskreni, možda ne moramo da imamo sada tu gondolu, da ne ulazimo u politiku, ali moramo da imamo sigurno magnetnu rezonancu koja treba. A onda postavite još jedno vrlo praktično pitanje. To će ljudi koji rade sa magnetnom rezonancom, koju niko ne postavlja. Kako to da je 80% nalaza na magnetnoj rezonanci negativ? Što će reći da nisu ti ljudi trebali da urade tu magnetnu rezonancu. Pa znate sad kakav paradoks imamo? Da svakog šaljamo na magnetnu rezonancu, ili većinu ljudi koji na to, i ne može niko da nas ubedi. Doktor Nestorović je to vrlo lepo objasnio. Znate, vi imate nešto što je zračenje 5 Tesla. U nekom figurativnom smislu to je 50 puta jače. I vi kažete da je to bezopasno. Treba biti selektivan u svemu. Nemojte, imate muvu na zidu da je ubijate tako što će da srušite zid. Imate ono, znate, ono Kinezi imaju nekako ga zovu muvopić. Ona plastična stvar koja košta 50 dina. Hajde da budemo tu vrlo racionalni. To je kao ovo sada sa matičnim ćelijama i sa genetikom. Ja pričam samo ono zašto imam pravo i na izvestan način ovlašćenja svojih kolega, jer ja niti sam potparao nečiji, iznosim svoj stav, govorim samo svoje ime da ne bude nedoumica, ali u razgovoru sa svojim kolegama stičem utisak i možda i privilegiju da budem ovako gost po sat vremena i da kažem ono što nas sve tišti i muči. Ja hoću i da deo ove profesije vratim ili pokušam da vratim ono što je bila. I drago mi je da govorite i kao lekar, ali i sa strane pacijenta. Jer ja sam usput i mogu da budem i pacijent. Moj otac pokojni je bio deo, bio pacijent koji možda nije savjesno lečen. Pa znam sve majke, gde god da mi dirate, skoro da sam na neki način involuiran. Znači, u delu priče, ja sam i roditelj. Ja imam majku koja je penzioner, koja ide
ne znam, na 15 dana po recept. Ja sam u skoro nekoj emisiji rekao, ba makar tim hroničnim pacijentima da obezbedimo da ne moraju onako stari i po ledu i po snegu da idu na 15 dana, da im se da trajni nalog. Ko će da malo... Znate, i svi kreću od toga da to može bude moguće za neku manipulaciju, bar da kreću sami od sebe. Ajde da budemo krajnje iskreni. Vi imate strašan podatak. Ja to hoću, kad sam spomenuo one prenatalne testove. Nama su bacili taj osiromašeni uranijum na koji se uvek vraća zato što je ovaj period bombardovao. Znate, pre 20 godina... Da, i dosta govorim u ovoj zemlji. Ovu zemlju je neko bombardovao. Ja imam pravo, kao ja, da možda i oprostim, a ne da zaborim. Znate zbog čega? Zbog svoje dece. I svako dete, i to me najviše boli, je moglo da bude meta, legalna, ili njih, kako oni kažu, legitima, i zavisila je od džojstika nekog na 10.000 metara. I moje, i njegovo, i njegovo dete. Ja neću s tim nikada se pomiriti. I znate što je još najgore? Bacili su sve što su mogli da baci. Ja sam rekao u jednoj emisiji i nikome nikad nije demantovao. U Americi u jednom gradu se iscurilo 270 grama osiromašenog uranijuma. 5 kilometra je bilo definitivno za sva vremena zatvoreno. U krugu od 25-30 kilometra je 350.000 ljudi raseljeno koji se nikad nisu vratili. Nama su bacili možda tone uranijuma. I znate što je sad najgore? Nama se kao bumerang vraća to, povećan broj dauna, povećan broj autistične dece, prevremeni porođaj, pobačaji koji su na 20, možda 25% u većem broju nego pre 20 godina. Imate ovde problem sa strašnim sterilitetom koji svaka druga šesta ili sedma mladi braći par imaju. I na sve to vi sada vam donosi iz Evrope te prenatalne testove, neinvazivne, koje nažalost u privatnim klinikama koje koštu 700-800 eura, i onda dajem pitanje evo za ove koji kreiraju. Znate li koliko imamo kvalitetnih genetičara, fizičara, koji mogu, koji sada mere ono figurativno, kažemo da li ima vazduha i da li ima vetra na mesecu i da li ima vode na Marsu, a neka naprave te prenatalne testove koji će biti besplatni, koji će svaka trudnica uraditi čim uđe u trudnoću. Ne može niko da mi kaže da je to nemoguće, neizvodljivo. Znate, ne mogu da se popnem na mesec, ne mogu da možda odletim na Maldive ili ovo, ali mogu da animiram svoje kapacitete beskrajno dobrih fizičara. Pa znate, naša deca osvoje sve moguće svetske i olimpijske medalje po pitanju fizike, matematike i hemije. Mi imamo decu s kojima se ponosimo i ne možemo da napravimo prenatalne testove nego uvozimo iz inostranstva. Da ne pričamo o matičnim ćelijama, pitajte ljudi iz struke. Preko 25-31 žene parova je deponovalo biološki materijal koji je srce ovog naroda, gde možete genetikom da izmenite sve i svašta. Koliko se tog biološkog materijala vratilo u zemlju? A kolika su to materijalna sredstva? Mere se u milionima eura. Neko je tu debeli deo kolača uzao, a onda hoćete da telefonskim pozivima rešavam sudbinu, rak i izleče. Ja to pričam 20 godina. Neću da učestvujem da moj narod kupuje magnet ili bilo šta tako što će da odvoji 100 dinara i on će slati i neće dati detetu svom. Nije ovo demagogija, ovo nije populizam. Ovo je realno, volio bi neko da me demantuje, da me posle ove emisije pozove, da me pita ovo istina ili nije. Znate, imam pravo, prosto kao neko ko je dugo u ovom poslu, koji je ostvaren. Meni ne treba nikakva funkcija, nikad se ne bi prihvatio toga. Imam četvoro dece. Moja čerka otišla živa u Australiji, bila najbolji student. Imam, znači, problem sa odlivom mozgova. Odliv najkvalitetnije dela ovog naroda. Ide nepovratno. Niko ne stavlja prst na čelo. Mi se gložimo, svađamo. Hajte da sume. Stalo se delimo na partizane, četnike, partizanovce, zvezdaše, Karađorđeviće, Obrenoviće, levicu, desnicu. Hajte ljudi da se ujedinimo toliko pametnog sveta. Jer mislite da je slučajno ovo što se dešava u Slovačkoj, u Ukrajini. Ljudima je bre dosta politike više. Mi 30 godina živimo u politici. Hoće ljudi da žive normalno. Znate, sve smo uveli u politiku. Ja sam duboko zahvalan vama i ovo je način da odgovorim svim onima. Ja ću na svaki poziv svakog medija da se odazovem. Ja nemam straha. Jer govorim pre svega o struci, govorim o onomu što je krucijalno, što je esencija našeg naroda, to je zdravlje našeg naroda. Volio bi da me neko demantuje. Volio bi neko da kaže nisi u pravu. Da sedne, da polemiše sa mnom. O tih koji minimiziraju uticaj zračenja, koji tvrde da je uranijum bio maltene korisna stvar za nas.
da se suoči sa ženama koje bi doveo ovde, koje u 18. nedelji prekidaju trudnoću, im se otkrio down, a da nikad ni u njenoj, ni u porodici njenog supruga nije bilo ni jedna genetska anomalija. Znate, to su mlada bića koja tek sad treba da stupaju u taj život sa ogromnim grčom da će to da se desi u drugoj trudnoći. Kažem, ima toliko stvari o kojima treba pričati, a opet plašim se da razvodnjavamo, i to volim da kažem, selo gori, baba se češe, pričamo o trivialnim stvarima, uglavnom. Ja bih volio da niko nije pobegao večera sada dok je gledao emisiju, jer ne znam šta je važnije od zdravlja, od pitanja zdravlja. I na neki način dajemo poruku i šaljemo poruku da, znate, kad ste bolesni, ja tu uvek kažem, niste samo vi bolesni, bolesni su svi oni oko vas. Kada taj, recimo, karcinom, ta užasna podmukla bolest, a skoro da smo svi u podjednakom riziku, vi nemate samo lični problem, imate problem vaše dece, vaših roditelja, problem vaših prijatelja, vi ste radno nesposobni, osjećate se odbačenim, najčešće se to i dešava u praksi. I onda kako da pobedimo to? Ajte da idemo prema. Doktore, hvala vam što vrlo strastveno i vrlo iskreno govorite, a verujem da će se i naš naredni gledalac koji nam je na vezi složiti sa vama. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Milica Vuković, da li mogu da se uključim u program? U programu ste, izvolite, recite. Aha, u programu sam? Jes, izvolite. Ja sam htjela samo da pohvalim ovog doktora jer sam na našoj. Jeste. Htjela sam samo da pohvalim ovog doktora kako lepo priča, ubedljivo. Ne treba mi nikakav savjet, samo da pohvalim doktora. Da li možete da mu uključite u program? U programu ste, hvala vam. Hvala vam puno i mnogo mi znači to što... I to je jedan od razloga, verujte mi, što između ostalog mislim da je ovo najmanje što ja mogu i što većina mojih kolega može da učini za svoj narod, jer, znate, nije... Čujem vas i mnogo vam hvala što ste se javili. I zaista, negde ste govorili, opet kažem, i kao pacijent, i kao doktor, međutim, želim da vas pitam, sve ovo što ste vi govorili, sve mi to znamo i svi se slažemo sa vama. Međutim, šta se dešava u praksi kada ministarstvo treba da usvoji neki od zakona ili da promeni neki zakon, pretpostavljam da konsultuje onda na stručnu komisiju. Ko se nalazi u tim stručnim komisijama? Da li su to ljudi poput vas? Da li su vas nekada neko, da li vas je neko nekada pozvao da vas pita za mišljenje ili da kaže kako je kod vas, konkretno u bolnici ili... Znate, ja sam možda upravo ovakim, da budem iskren, medijskim nastupima i istupima napravio možda sebi neki odijum da mogu da kažem ono što mislim, a to je jedna tekovina za koju tvrdim da je najvažnije kod čovjeka da radite ono što volite i da kažete ono što mislite. Kad ste u pitanju ti zakone, evo recimo sad sam bio svedok jedne opet, znate, moramo da budemo vrlo jasni i precizni. Ja sam negde u nekim emisijama govorio kako je praksa u svetu da se žene koje se ne odazivaju o redovne ginekološke screeninge i preglede na neki način sankcionišu tako što, i to je praksa u Holandiji, recimo, za koju sam konkretno i rekao primjer, da se onda sve što ide na njihov teret, što se postavi kao račun, a verujte mi da to inostranstvo uopšte nije bezazleno i meri se onako jednom ogromnom svotom novca, ide na njihov račun. Znači, ženu otprilike tamo kažnjevaju za ono što nije bila savjesna. To možda nije primenjivo kod nas, baš u takvoj meri. Ali onda me čak u jednoj emisiji jedna gledateljka, onako vrlo sugestivno, nemo kaže napravila, bila je simpatija, ona je rekla, to je vaš zakon. Daleko od toga da je nas neko konsultovao. Možda je problem, kao što sam u jednoj emisiji bio sa nekim, eto, iz vlasti, koji, i žalosno je da su ih tražili da objašnjenje od mene, a ne od njega koji zato prima M platu i koji je tu da kreira tu politiku. Mislim da ste nam upravo odgovorili na pitanje. Ali, znate, ja sam mu čak i odgovorio, pa ja onda više nikad ne bi radio taj posao. I možda je ovo olakšavajuća okolnost da ja mogu samo da iznesem samo dobronamerne i sugestije, savete. Mislim da bi struka morala ozbiljno da
učestvuju u kreiranju svačega što je vezano za struku, upravo da nam se ne bi dešavali ovakvi zakoni ili predlozi zakona koji nisu primenjivi na našu kategoriju. Jer sad, ajde da budemo iskreni, ja to onda kažem. Zamislite ženu koja se otkrio karcinom grlića, pa sada sve još treba da plati. Nije dovoljno što je dobilo to i zaradi. I onda sad trebate da je, čak i odmažate, mislim, i onda ljudima koji kreiraju taj zakon, ja skoro ne mogu da objasnim da nešto što je primenljivo na Holandiju, Dansku i Norvešku, ne može da bude primenljivo kod nas, jer je prosto, znate, ne možete svako seme da bacite na svaku zemlju. Nekako se stiče utisak da se sve ide u prilog privatnim velikim bolnicama i tako dalje, i tako dalje. Imamo još jednog gledaoca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Halo? Izvolite, u programu ste. Halo, da li mene čujete? Čujemo vas, dobro jutro, u programu ste, postavite pitanje. Dobro jutro. Javljam se iz Užica. Želim da pozdravim doktora Miloševića. Također, i želim da vam čestitam na ovakvoj emisiji. Čini mi se da bi ovakve emisije trebale svaki dan da se emituju na našim svim TV kanalima. A prosto su toliko otrežnjujuće za kompletnu našu populaciju. Ne samo najmlađu, nego i srednje generacije. Doktor, ja sam laik, nisam stručnjak za medicinu, ali sam odrastao sa stricem doktorom koji je stalno ponavljao latinsku maksimu natura curat, medicus docet. Dakle, priroda leči, a doktor pomaže. Ovo sve što je doktor rekao. Samo želim da vas pitam nešto. Da li to govorite zato što vi tako mislite i zato mislite da prosto treba da u emisijama isto to neko govori, pa je onda samim tim će svi ostali to i primeniti? Nisam možda bio dovoljno eksplicitan. Svaku reč rekao, legla mi na srce, potpisao je. Imam sina i dve ćerke koje su oko 30 godina i skoro svako veče o tome pokušavam da im kažem da je vakcina ista sada kao i pre 2000 godina i da nikakvi izgovori da se promenilo vreme neće uticati na njihove biološke procese. Ali to znači da nemaju dece? Nisu se još oženili i udali i ja ih upravo stimulišem, odnosno nagovaram da to što pre učine, da ne odlažu da su njihove bake već imale unuke 10-15 godina u njihovim godinama. Jasno. Mnogo vam hvala što ste se javili. Hvala doktoru i nadam se da će ponovo biti gost da ga možemo slušati. Hoće sigurno, hoće. Hvala vam mnogo. Doktore, zaista nismo očekivali da se neko ne složi sa vama s obzirom na to da bi se složila sa gospodinom. Zaista većina, ako ne i svi građani, upravo razmišljaju kao vi. Pa, znate, ništa ja ovde ne bi dodao. Ja uvek kažem, ne pričam ja ništa ni lepše, ni bolje, ni iskrenije od onog što misli većina ljudi. A većina ljudi jeste dobronamerna i zna gde je problem. Ja mislim da tu, i to je nekako možda i najbitnije, ajde da rešavamo probleme koji se tiču nas i na koje možemo da utičemo. Ja se stalno plašim toga da mi nekim velikim temama i velikim pričama zamagljujemo ono što je suština i bit ovog života. Kao što je ovom čoveku dragom Užičanom i pozdravljam ovom priliku celu Užice. Najveći problem je da bude deda. Znate, mi sad idemo u neke druge životne priče, interesuju nas neke trivialne stvari, a život je ponekad tako jednostavan i tako ga možemo lepše učiniti boljim, da je ponekad stvar samo do nas.
Mnogo vam hvala, upravo ćemo ovom porukom i završiti vaše gostovanje. Poštovani gledalci, čuli ste doktora Vanju Miloševića. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo za nekoliko minuta u emisiji. Ostanite uz nas.